Učenici gimnazije Mihajlo Pupin u Kovačici su se dobro snašli u novonastaloj situaciji i uspešno prate nastavu na daljinu. Kraj ovog meseca donosi i završetak još jedne školske godine. U srednjim školama prvi će u učionice ući maturanti, koji će 1., 2. i 3. juna popravljati ocene, a od 4. do 6. juna polažu veliku maturu, grupu predmeta i odbranu rada. Direktorka Kovačičke gimnazije Tatjana Brtkova kaže da je škola spremna da otvori svoja vrata za učenike. Što se tiče polaganja maturskih ispita, ja tu neku bojazan nemam, zato što je sama odbrana rada 3 člana komisije i 1 učenik, tako da tu bez problema može da se obezbedi dovoljna i udaljenost i da kažem higijenski uslovi da se to sve održi. Što se tiče pisanja tog zajedničkog izbornog dela gde oni pišu u učionicama, mi smo i tako svake godine u svakoj drugoj klupi je učenik sedeo. Oni su već imali dovoljnu udaljenost i vidjet ćemo kakve će nam instrukcije doći. Možda dođe instrukcija da to bude napolje u dvorištu, ni to nije problem. Ili da bude prosto manji broj učenika u odeljenju, ni to nije problem, jer smo to svakako realizovali uvek popodne kada nema učenika 1., 2. i 3. razreda, tako da ja oko toga ja uopšte ne vidim problem. Mi smo već polako počeli da spremamo sama ispitna pitanja. Upis na fakultete počinje 24. juna, a tek kada maturanti napuste školu, niži razredi će imati priliku za popravljanje ocena, odnosno od 2. nedelje juna. Ove godine gimnazija ispraća 40 učenika. Mogla bi da kažemo onako sa ponosom da ćemo ove godine uspeti da vratimo 12. odeljenje. To znači da ispraćamo 2 odeljenja, a upisujemo 3 odeljenja. Tako da očekujemo 90 prvaka, 30 u slovačkom, 30 u srpskom gimnazijskom odeljenju i 30 u IT-u. Kada je reč o učenicima 8. razreda, oni će imati još jednu probu završnog ispita 1. juna. 2 testa radit će od kuće, a test iz matematike radit će 2. juna u školi. Mala matura će biti održana 17., 18. i 19. juna. Iako je do sada gimnazija za male maturante organizovala dan otvorenih vrata kako bi se upoznali sa školom, ovo dešavanje neće biti organizovano u maju kao što je bio slučaj nekoliko godina unazad. Izostaće i tradicionalni zajednički ples svih maturanata. Nažalost, ova cela situacija nas je omela u onim našim aktivnostima koje smo uvek s proleća planirali u maju, a to je i ples maturanata ispred opštine i nakon toga dan otvorenih vrata gde su imali mogućnost svi učenici i njihovi roditelji da dođu i da se informišu o daljem školovanju. Ono što mogu još da moram da napomenem da su takođe i takmičenja kompletna otkazana. Imamo jednog učenika koji je trebao da ide na republičko takmičenje iz fizike, međutim to se nije realizovalo. Znate, odložene su sve smotre, sve aktivnosti, svi festivali, tako da u principu nismo imali sa čim da se pohvalimo. Ali nadam se da će u nekom obliku moći ipak taj dan otvorenih vrata da se organizuje, možda kasnije, svakako kada mali maturanti napišu te radove i kada budu se već negde razmišljali šta će da upišu, ja se nadam već negde početkom juna kada se možda neke mere još popuste, da ćemo da organizujemo i taj dan otvorenih vrata, možda u manjoj meri, ali prosto sigurno ćemo da budemo tu na raspolaganju za informacije. Tokom vanrednog stanja, gimnazija Mihajlo Pupin je na svojoj Facebook stranici promovisala radove učenika nastalih tokom nastave na daljinu. U pripremi je još jedna novina vezana za internet prezentaciju. A ono što imam jednu novu najavu, a time se evo već i više od 2 meseca bave profesori jezičari i učenici koji vole lepu reč i pisanje, pripremamo blog gimnazijski koji će naravno da bude na više jezika kako ste to već navikli, ali neću da otkrivam za nekoliko dana još tu nekoliko tekstova da se dotera, pa ćete evo moći da čitate radove učenika i na internetu.